Iako sam ponosna na činjenicu da pogotovo poslednjih decenija su žene prepoznale u obrazovanju, u svom poslu, nešto što je osnova njihove nezavisnosti, ali ne samo nezavisnosti da bi mi pokazale koliko znamo i koliko možemo i da možemo same. Ne, mi uopšte ne želimo da budemo same. Mi želimo da budemo stub, oslonac naših porodica, kao što smo od uvek i bile, ali i da doprinesemo i ekonomski i u svakom smislu da naša porodica bude još jača. I svake godine, moram da vam kažem da tu smo jedna od lidera u svetu, svake godine sve više žena završava fakultete u odnosu na muškarce. Sad mi bi to rekla zato što smo vrednije, zato što smo marljivije i zato što više učimo, ali to je sve značajniji broj. Ali, nažalost, i dan danas u 21. veku nijedan delić zemaljske kugle nije uspeo da u potpunosti postigne rodnu ravnopravnost. I to je značajno pitanje zašto. Mnogo mi pričamo o tome, podstičemo same jedna drugu, mi ne želimo da imamo nikakvu prednost. Želimo samo da budemo jednaki i da nam se da šansa kao i svim drugim, da pokažemo koliko možemo. I Ministarstvo za brigu o porodici će i tekako da podržava ovakve i slične događaje i sve vas koji se bavite i ovakvim poslovima i pokazujete koliko je žena vredna, koliko je žena pravo blago Srbije. I ja bih na kraju istakla nešto što je ispred Ministarstva za brigu o porodici, nešto na što smo sada ponosni, jesu naše najnovije izmene zakona koje su prava podrška ženama preduzetnicama, žene koje su uzele stvar u svoje ruke i rade poslove kojima neretko izdržavaju čitavu svoju užu i dalju porodicu, i ovim zakonom smo omogućili da i njihovi muževi nakon trećeg meseca od rođenja deteta mogu da koriste umesto njih porodinsko odsustvo koji će da budu plaćeni. Tako da nadamo se da će da nas naši muževi, naši partneri i u tome da podrže.